Super Radio predstavlja. Manifestacija Dani arhitekture u našem gradu počela je po 16. put 13.10. i traje sve do 8. novembra, sve to u organizaciji Društva arhitekata. E pa ispred ove organizacije nam dolazi Jelena Ilić koja nam predstavlja ovu manifestaciju. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, mi možda malo zakasnili, izvini što nismo bili na otvaranju, čuo sam da je bio dobar catering. Nije bilo cateringa, bila je kafane posle. Propustili ste još bolje žurku. Ja, ali zapravo propustili ste mnogo dobrih radova. Ja vas pozivam da dođete do kraja ove nedelje u Galeriju Srbija, gde će biti otvorena ova izložba sa preko 100 radova naših niških arhitekata. To je produkcija od 3 godine, gde ćete moći da vidite šta se dešavalo i na polju enterijera i na polju funkcije projekata, a naravno i na polju realizacija, gde smo dodelili veliku nagradu koju je po drugi put na ovom 6. trijenalu arhitekture, moram da čestitam našim kolegama, dobila grupa Kontra Studio, koji su zaista dali jedno jako dobro rešenje i naravno opet zvijem da spodlađete da vidite sve to u Galeriji Srbija. Kakvo je interesovanje ljudi da uopšte izlažu na, za vreme manifestacije Dani arhitekture i da li vlada interesovanje ili ipak ono, aha, ajde radite nešto pa pošaljite svoj rad i tako dalje? Generalno vlada interesovanje za ovu izložbu jer je ovo jedinstvena izložba u Nišu. Jedinstvena je izložba u smislu da se održava na svake 3 godine, da je organizuje jedino društvo arhitekata Niša i da je vrlo poštovana kada su arhitektonski krugovi u pitanju. Radimo je u suorganizaciji sa Inženjerskom komorom Srbije koja je krovna vladina organizacija koja se bavi arhitektima i iz tog razloga je ove godine obezbeđeno po prvi put i to baš na području Niša i baš u saradnji sa društvom arhitekata Niša da svi članovi Inženjerske komore koji učestvuju na izložbi dobijaju 10 poena za permanentno usavršavanje koje je jako bitno za sve ljude koji imaju licencu, a 5 poena za posetu izložbi. Tako da je čak i poseta bila naravno mnogo veća nego što je bila ranijih godina i zahvaljujemo se na tome našem suorganizatoru, a ja moram naravno da pomenem i da se zahvalim i našem sponzoru, generalnom sponzoru, to je firma Arhibet koja se ove godine sama javila da sponzoriše Dane arhitekture Niša, jer se oni bave upravo tom nekom betonskom galanterijom koju možemo da vidimo svuda po gradu na ovim novim popločanjima. I zapravo to je firma iz Niša koja je prepoznala naš rad u prethodnih 16 godina, dakle ovo je manifestacija koja ima jednu prilično dugu tradiciju i uvek izazivala veliko interesovanje, a ove godine čak i kažem, interesovanje i samih investitora. A kako građani reaguju na arhitektonska rešenja? Kada ih vide u centru grada, u onom divnom prostoru u onom divnom prostoru arhitektonski oblikovanom baš za potrebe galerija koji se nalazi na samom trgu u Galeriji Srbija, onda svako zastane, makar se i ne interesovao za arhitekturu. Međutim, mi imamo dosta posetilaca, naravno, za vreme ove manifestacije koju svake godine održavamo. To su Dani arhitekture Niša i u našoj galeriji, Galeriji Društva arhitekata Niša u ulici Generala Milojka Lešina 52, gde se nalazi naše prostorije. Zapravo ta kuća je legat Društva arhitekata Niša, koji je, nam je ostavio naš zadužbinar, trgovac građevinskim materijalom Naum Čermilo. I zaista smo taj prostor, trudimo se da ga iskoristimo maksimalno da bi zaista legat dobio jednu svrhu, odnosno da bi to funkcionisalo onako kako bi to u svetu trebalo da funkcioniše, a to je da se od legata donekle finansiramo. Tako da imamo dosta naših izložbi u našoj galeriji, ali dosta umetničkih izložbi i uvek je galerija posvećena i ja naravno pozivam ljude da u ostatku našeg programa na Danima arhitekture dođu i posete naše ostale izložbe. Po tvojom mišljenju, arhitektonsko rešenje u poslednjih godinu dana koje je bilo u našem gradu, koje je izazvalo najviše pažnje, onako lepo? Je li bilo nekih novih rešenja? Je li bilo nekih novih? Bilo je naravno novih rešenja, sve to možete vidjeti upravo na trijenalu. Upravo ta trogodišnja produkcija se najbolje vidi na trijenalu, to i jeste poenta ove manifestacije i zbog toga se ljudi interesuju za nju. Možete vidjeti dosta toga interesantnog i na polju projekata, kojih je ove godine čak bilo više nego studentskih radova, što je neobičajno, da kažemo, donekle za ovu našu manifestaciju, jer uvek studenti nekako rade najviše, oni su uvek u tom nekom okruženju pod pritiskom da moraju da stignu neke rokove, dok naši arhitekti naravno uvek imaju i onu drugu stranu priče, a to je investitor koji će možda odobriti, možda neće odobriti sredstva, tako da su donekle uslovljeni da moraju da prate
i tu drugu stranu priče, tako da recimo projekata ima 40 i možda jedan ili dva, a samih realizacija, znači onog finalnog proizvoda, ima nekih 20-ak, upolo od toga, što zapravo pokazuje koliko upravo investitori utiču na našu arhitekturu. Mada moram priznati da ove godine ima zaista, zaista mnogo kvalitetnih rješenja. Ja ću samo reći da je u kategoriji realizacija kuća naše koleginice Branislave Stojiljković dobila nagradu za tu kategoriju realizacije, a da su se u konkurenciji sa njima našli grupa koja jako dobro radi, jako dobre projekte pravi, grupa Alterno, sa svojim projektom koji se nalazi u Dušanovoj ulici, ona nova kućica koja je vrlo interesantna onda na uglu, ako znate, na uglu sa ulicom, ja mislim da je 25. maja ili tako nešto, onda gde je umetnička škola. Meni je ta kuća generalno privukla dosta pažnje. Ulica koja je onako malo zavučena, sadrži jedan prelep objekat, upravo taj koji je dobio veliku nagradu, a to je ulica Cara Uroša. I generalno, kad pogledate, možda se u samom centru, možda se u samom nekom, u samom epicentru grada ništa nije novo desilo, ali su se tako dobri objekti desili, tako dobri objekti izgradili na nekoj, da kažemo, ne periferiji, ali malo povučeni, malo skrajnuti od centra. Toliko lepih stvari možete da vidite, a naravno, ukoliko niste spremni da šetate po gradu gore dole, dođite u našu galeriju. Da li ti imaš možda neko rešenje za hotel Ambasador? Ja lično ne, s obzirom da je to rešenje izrađeno na konkursu još negdje, ja mislim, 60. godine, nemojte da mi verujete, ali generalno to rešenje je bilo pripremljeno za dom sindikata u to vreme, a onda je postao hotel i ovaj Narodni univerzitet i šta već. Sve u svemu, u to vreme ta arhitektura internacionalnog stila je bila jako popularna. Rešenje koje je dobilo nagradu je bilo zaista wow za taj trenutak. Jako velika šteta što za veliki broj objekata u Nišu ne postoji nikakvo rešenje da se oni revitalizuju, nego stoje bukvalno tako otvoreni. Ja moram da pohvalim naravno rešenje koje je dobio hotel Niš. On je isto bio jako lep objekat, sada je remodelovan, izrađen prema novim standardima za hotele i zaista moram da pohvalim da su ljudi bar iskoristili neki prostor u samom centru Niša i obradili ga na neki novi način, dali mu neki novi izraz arhitektonski i samim tim ga stavili u funkciju. Naravno, hotel je ispunjen, kao što možete da vidite, koristi se vrlo često kada su u pitanju neke manifestacije, neki veći događaj u Nišu i jako mi je drago zbog toga što je zapravo neki već iskorišćeni prostor remodelovan, dobio novu namenu i samim tim nismo uništili novi prostor, odnosno novo parče zemlje da bismo izgradili neki novi objekat koji bi sigurno služio nameni, ali bi bio verovatno u potpuno drugačijoj lokaciji, potpuno bi drugačije uslova i urbanistički imao, naravno. Jelena, ajmo za kraj da pozovemo još jednom ljude gde šta mogu da posete i pretpostavljam da je ulaz slobodan na sva ova dešavanja. Tako je uvek. Pa da. Tako je uvek kod nas. Dakle, ovogodišnje Dane arhitekture Niša započeli smo trijenale našom najvećom izložbom, trogodišnjom produkcijom arhitekata sa područja Niša. Ova izložba će trajati do kraja ove nedelje, znači i u nedelju će galerija biti otvorena. U ponedeljak pravimo pauzu, pravimo novu postavku i u utorak 20. U 19 časova u galeriji Društva arhitekata Niša u ulici Milojka Lešina 52, još jednom ću ponoviti, otvaramo novu izložbu koja će biti posvećena 60-godišnjici rada Instituta za arhitekturu i urbanizam Srbije. Naglasila sam upravo ovu godišnjicu iz prostog razloga što je to jako velika produkcija, jako velika izložba, jako veliki rad za tih 60 godina. Institut za arhitekturu i urbanizam Srbije se ne bavi samo projektima zgrada, projektima interijera, već se bavi i čitavim urbanističkim planovima, urbanističkim projektima i imaju zaista šta da pokažu. A ovu izložbu prati i monografija koja je tim povodom izašla i naravno imat ćemo prilike da ugostimo i naše goste iz Beograda, koji dosta hvale Društvo arhitekata Niša kao jedno od najproduktivnijih društva arhitekata u Srbiji. Naravno, hvala im na tome, ali imaćete još prilike da čujete i šta radi Beograd i šta radi druge institucije u Beogradu. A izložba kojom ćemo zatvoriti ovogodišnje Dane arhitekture Niša, mislim, će biti do sada jedan presedan i jedna najveća izložba koju smo ikada do sada napravili. Zapravo, svi oni koji su čuli ideju cele izložbe će
su odreagovali vrlo pozitivno na nju i zapravo dali jedan komentar koji možda možemo da upotrebimo sada, možda će zvučati previše pretenciozno, ali prosto su ovu izložbu uporadili donekle sa venecijanskim bijenalem i sa izložbama u Berlinu stambene arhitekture. Dakle, radi se o izložbi, međunarodnoj izložbi stanovanje, savremeno stanovanje u periodu između 2010. i 2015. godine. Ova je internacionalna izložba na kojoj će učestvovati 20 zemalja sa 5 kontinenta, 44 je rada ukupno od 38 grupa autora. Jako interesantna izložba, prikazivaće se isključivo stanovanje, ali ne na onaj način koji je samo nama arhitektama blizak. Dakle, prikazivaće se čitavi projekti kroz fotografije, kroz naučne recenzije i to će dati jedan veći značaj ovoj izložbi. Kažem, tu će biti projekti od, bukvalno od Irana preko, ne znam, Evrope, skoro svih zemalja Evrope, pa sve do Amerike, Južne Amerike, Argentine. Dakle, ima zaista, zaista mnogo toga da se vidi, mnogo dobrih projekata, mnogo velikih arhitektonskih biroa i ja zaista pozivam sve ljude, jer je stanovanje najbliži oblik arhitekture običnom građanstvu, jer svi mi stanujemo negde i svi mi koristimo te stanove i svi ćemo u nekom trenutku morati negde da stanujemo i da možda promenimo svoj prostor. Zašto da se onda ne upoznamo sa tim najkvalitetnijim mogućim rešenjima koje arhitektura stanovanja u ovom trenutku može da ponudi? Samo ću reći datum i mesto, dakle, Galerija društva arhitekata Niša, 3. novembar od 19:00, pozivamo vas da se družite sa našim internacionalnim gostima. Hvala ti, Jelena, na ovom gostovanju, pa se vidimo na svim ovim dešavanjima, važi. Hvala vama i na ovom pozivu i nadam se da ćemo sarađivati u buduće vreme. Poštovani slušalci, ostalo je 5 minuta do 13 sati, ovo je Cool Presek i Super Radio, uskoro sa nama izdavačka kuća Laguna, Anita Momčilović, mi predstavljamo novu knjigu. Čućete koje autorke, a knjiga nosi naziv Kazna za greh, noć kada su došli svatovi. Ovo je Super Radio. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs